situacija. Ajde onda da odmah to krene, on odmah pođite sa istim zadatkom da je u koloniji na razdaljinu od metar i pol dva. Dobro, krenemo dio od stadiona budućnosti. Ako ti jave, umro sam, ne veruj, ja to ne umem. Na ovu zemlju sam samo svratio da ti namigne malo, da za mnom ostane nešto kao lepršav trag i zato ne budi tužan, toliko mi je stalo da u tebi ostanem budalast i čudno drag. Noću, kad pogledaš u nebo, i ti namigni meni. To neka bude tajna. Uprkos danima sivim, kad vidiš kometu da nebo zacrveni, upamti, to ja, još uvek šašav, letim i živim.